Ako se slažeš, ja bih odmah prešao na Da. neke osnovne stvari, jel? Miloše, vidi, jedno jako zanimljivo pitanje koje Sale Drašković je postavio, a i mene lično interesuje tvoj odgovor. Da je sa tobom otišao u USA pored Nasera neko, da li smatraš da je mogao da postane IFBB Pro, na primjer Žare Stojić ili neko drugi, i koliko je u stvari vizija bitan segment, ajde kažem, i tvog uspeha, i onda kako, da li je to uopšteno Da. cela. Vidi, ja sam se takmičio sa Žarkom Stojićem i kad je on mene pobedio, ja uopšte nisam bio na njegovom nivou, znači nisam ja ono bio ni blizu da sam ja možda njega mogao pobediti. On je toliko bio superioran, on je stvarno bio fenomenalan i meni je jako žao što nije on izašao na neko internetsko takmičenje i što nije pokušao, ovo što sam ja pokušao. Imao je sve, kvalitet, strukturu, volju za treningom, mislim, sve to tako. Jedino što, eto, možda nije imao dovoljno odlučnosti da kaže, ok, ajde, sad ću ja da se probam na internacionalnom planu i vidjet ću koliko daleko mogu da odem. Znači, Žarko sigurno. Njegova ona leđa, široka ramena, ta kondicija koju je imao, dobre noge, sve je bilo tu. Znači, Žarko bi, ubeđen sam, bio odličan, odličan profesionalac. Moj idol, Slobodan Blagojević, Bobo, i to je meni jako, jako krivo. Ljudi kod nas možda ga ne cene koliko bi trebalo, ali on je stvarno bio naš pionir. Ja se sjećam, ono u početku svi smo mi gledali na Petra Čelika, pošto eto, prvi je neki internacionalni uspeh napravio, pa onda počeo sa tim proteinima, pa takmičenjima i sve to. I naravno, smatrali smo ga najboljim u zemlji, dok onda nisam vidio Slobodana Blagojevića koji trenira tamo kod njega. I on je bio tri klase iznad Petra, jel? I onda kad sam gledao u Beogradu, to je bilo... Ne, prvo je bilo u Novom Sadu, 83. kad je on pobedio, bio je John Brown, kao guest pozir, ne znam gde si bio tamo. Mislim, oduševio me kompletno, a onda ili 84. ili 85. u Beogradu je bilo VABA svetsko prvenstvo i on je tu bio drugi iza Jeff Kinga, ali iza mene, kako je izgledao tamo, možda sam ja malo pristrastven i ono, paticijozan, pa sam mislio, evo, može da pobedi, ali u najmanju ruku, ja sam sve te rekao, vidi, evo, naš čovek, naš mladić može da pobedi. Znači, ovo je sve moguće. Videli ste sami šta je Nasr uradio. Nasr je trebao da pobedi na 97. olimpijadi, 100%, to nije bilo ni diskusije. Kakav je bio i 95. i 96. ono, bio takmičar, da je mogao da se takmiči protiv Dorijana. Ali, mene i sada pitaju, zašto nema više takmičara iz Srbije? Ti, Peđa, ti si isto počeo, i bio si jako dobar i ja vidim, verovatno, a ti to nama možda objasniš, je bila ona dilema da li ću se sad 100% opredeliti na bodybuilding i takmičenje ili ipak ja moram svoj život da sredim, da budem siguran, da obezbedim familiju i tako to. Ja verujem da je zbog toga kod nas možda manjak vrhunskih takmičara, ali kao što smo ispričali ranije, znači nema diskusije da li neko drugi iz Srbije može da uradi ovo što sam ja. Ja nisam uopšte superioran nikom, tebi ili bilo kojim drugom, ali ja sam trenirao dva puta dnevno, šest puta nedeljno, radio sve što treba, forsirao ishranu, osam obroka dnevno. Mislim, to je disciplina koja nekolicina nas može da prihvati. Da. Samim tim, kad si spomenuo noge Žarka Stojića, da, mislim, meni je Žare bio idol, jel? Prvi put kad sam čoveka vidio u slačionici, mislim da je to bila 88. godina, to je bilo strašno, mislim da sam ono, vanzemaljac.
Tako da mi je stvarno bio idol i evo igrom slučajnosti sad smo postali i drugari, prijatelji, redovan nam je gost na takmičenju u Jagodini, sudija je sada postao i tako dalje. I pre svega izuzetno dobar čovjek, što mi je naročito drago. Ali Žare je pored svojih leđa bio poznat jako i po nogama, jel, po tim striješinima, po dubinama koje je imao. I baš sam dobio Maksim Trzin, on je rekao što se tiče, samo trenutak da nađem, ovako, pitanje za opštu populaciju, pošto je Miro Šačev poznat po svojim nogama, šta i kako i koje su, ajde, on je pisao na engleskom, najpocenjenije vežbe za kvace. Okay. Prvo, kaže da te Žarko Stojić oduševio. Ono, možda misli, ja ga isto nikad nisam vidio, sad dok nisam bio u slučionici sa njim, i rekao, ja treba da se takmičim sa ovim, vidi ga. Znači, bio je ko Švarcenegger u poređenju sa mnom, ja sam bio, u celoj istini, ja sam bio početnik za njega. Mislim, ono što kažem, nije uopšte bilo takmičenje, on je dominirao. Imao je fenomenalna leđa, ramena i kvadricepse. U to vreme, pošto gde sam ja trenirao, nije bilo nikakvih mašina još uvek, tako da mi smo jedino mogli da radimo čučnjima, a i čučen nismo imali stalak, nego onako koliko možda podegneš, to da staviš iza leđa, pa onda naravno treba da uradiš par ponavljanja manje, tako da bi ipak imao snage da prebaciš steg i pustiš ga dole, gde su tu bile limitacije, dok nisam onda počeo da treniram sa mojim dragim i jedinim trenerom, Adamom Jankovićem. On imao u kući moj dvosoban stan i u većoj sobi je imao mašine i imali smo baš super stvari za noge. Naravno, kad sam onda video da moram da popravim noge, onda su mi bile prioritet i onda je bilo ono moment istine, hoću li da samo da treniram bilo šta ili ću da iskreno izvučem sve iz nogu. Tako da čučen, kao što kažu, je kralj svih vežbi za noge. Ja sam radio čučanj u besvest. Znači, to je bilo minimum 10 serija i to je ono progresivno teže, teže, teže. I ne samo da sam ja čučno, ja sam i u to vreme, iako je čučanj vežba snage, da ti ne koncentrišeš se na kontrakciju mišića i tako dalje, ti samo hoćeš da digneš taj tek. Ali uvek ima moment, znači, da ne ideš ono na inerciju, da se ne odbaciš dole, tako da možeš da unišeš kolena. Da sam ja smanjio taj tempo, zadnji deo dole i prvi deo gore, ono baš kada je najnezgodnije. I to ono, prosto osjećaš da ti mišić eksplodira, znaš. E onda posle toga smo išli na Hackenschmidt klupu, a ja se uvek kunem u tu Hackenschmidt klupu. Ako imam samo jednu vežbu da uradim za noge, ja bih radio hack. Mislim, to je 100%. I to tako što bi ja... Otključaš kolena, znači kreneš malo dole, otključaš kolena, dok nemaš tenziju u kvadricepsu. I onda ideš super polako, sa ciljem da napraviš što više te mlačne kiseline, lactic acid, da što više ti gori dok se spuštaš u tom eccentričnom ponavljanju. Znači, ne samo ono da osjećaš, nego je tvoj zadatak, aha, ajde, kako mogu da povisim batru, kako mogu da napravim ovo još nesnosnije. Znači, da stvarno, ono što kažeš, suffer, da se boriš s tim, da patiš s tim. I onda kad si dole, bez momentuma, znači, nema tu da se sad odbaciš, nego da samo koristiš mišićnu kontrakciju i polako, ja sam išao 5, 6, 8 do 10 sekundi, i nikad ne zaključuš kolena. Tako da sam zvao taj deo pain zone, zona bola. I ako ti stvarno nisi u toj zoni bola, ako ti non stop iskačeš, nije to neka stimulacija koja će dovesti do tog stimulusa za hipertrofiju. Ja sam vidio puno ljudi rade, oni hack mašinu, idu, oni 10 ponavljanja i teško i ovo ono, ali vidiš tačno kad im drugi delovi tela preuzmu samo da završi to ponavljanje. Ako si iskren prema sebi, staviš težinu na kvadricep, samo pošto uključaš kolena. I sad ti polako to spuštaš samo sa snagom mišića, a ne sa ovim
dodatnim mišićima, sa asistentima, samo sa tim primarnim. I onda kad si gore, kad ideš gore, opet nije ti cilj ponavljanje, da završiš ponavljanje, nego ti je cilj da dobiješ tu mentalno psihologičku barijeru koju moraš da, da premostiš, da je bol toliko nesnostan, ali ti nećeš da izađeš iz njega, nego moraš da ostaneš u njemu. E sad to je ono malo sadističko, znaš, da nama čim to počinje malo da, da boli, ti odmah hoćeš da izađeš iz toga. A čekaj, šta boli? Mišić boli. Druga stvar je ako je ligament, tetiva i sve to, da, da nešto što ne treba da boli, ali mišić treba da boli, da ti shvatiš, aha, to je taj mišić koji pravi taj posao. No pain, no gain, no? Yeah, ali, da, no pain, no gain, u smislu mišićni pain. Znači, da prouzrokaš ono što hoćeš sa treningom. Da, Miloše, u nekolicini pitanja, evo, ajde kažem evo ovako, pitanje, pretpostavljam da će interesati. Da li početnici treba da rade gigant setove? Jedan se se. Pazi, ti možeš da budeš početnik u nečemu i da obriš svetski rekord ako si talenat i ako imaš predispozicije za to. Ne mora, naravno, ne mora. Uvek se kaže da počneš polako, si početnici, pa onda kad počneš taj intermediate, pa onda advance. Vidi, šta je dizanje tegova? Znači, zašto mi to koristimo? Zašto uopšte upražnjamo to? A, mi hoćemo da stimulišemo mišić, da pruzrokamo hipertrofiju, rast mišića. Znači, to nam je cilj. A za to, naravno, lajci ovako kao, samo ide i diže tegove. I naravno, kogod ode da diže tegove, čak i da radi sve pogrešno, mišići će biti upućeni to i ti ćeš napredovati. Naravno, možda se povrediš i sve to, ali napredovat ćeš. Ja sam vidio puno ljudi u teretani da se uhvatiš za glavu, rekao ja, ove će se ubiti, sve pogrešno radi, a posle godinu dana gledaš ga, rekao ju vidi, izgleda fantastično. Znači, tu moram malo da budem precizniji. Kada već nešto treniraš, znači možda imaš onaj minimalan napredak, neki optimalan ili maksimalan. Ja mislim da i početnici kao i mi koji smo malo advanced, hoću da imaju maksimalan napredak. E, ako si za maksimalnu hipertrofiju, ima dva načina kako ti se telo hipertrofiše. Ta je miofibrilarna hipertrofija i sarkoplazmična. Ako ćeš radiš teške tegove, ono kao što je Arthur Jones, Mike Menzer, Dorian Yates, Ronnie Coleman, go heavy or go home. Mora samo teško, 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 teško. Vidi, to je stravičan rizik. Jel, da se razumemo, ti ćeš početi sa nekom težinom i onda ti kažu moraš više, moraš više, moraš više, pa onda maksimalno, pa možeš do otkaza, pa svaki trening, kao što je Dorian pisao tamo, sledeći trening mora da mu bude još 2 kile ili šta ti ja znam. Telo nije dizajnirano da se podlaže takvim fizičkim naporima non stop. I dok i mišići i tetive i ligamenti možda to mogu da početku da podnesu, ako ti ideš u toj linearnoj liniji samo više, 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 maksimalno 100%, all out, samo je pitanje kad će nešto ti ode. Mislim, to nema diskusije, nego to tako. Pogledaj Ronnie Coleman sada, naravno, pogledaj puno tih takmičara. Ja znam koliko njih sa pocepanim mišićima i tetivama i tako dalje. Znači, nije samo taj težak teret i ta miofibrilna hipertrofija što je poželjna. Ja bih rekao da je sarkoplazmična super efektna i pošto si negde isto pomenuo i Dextera Jacksona ovde u nekim pitanjima, da kažem gde ima taj longevity, kako se longevitet kod nas. Znači, on nikad nije trenirao sa teškim tegom. On stimuliše, on ne ubije mišić. Lee Haney je pričao o tome stimulate, don't annihilate. Znači, stimuliše, nemoj da ga uništiš. Bill Pearl, kad sam pričao s njim u ono vreme, kaže, zašto da otkada? Why would you fail? Why would you fail in anything? Zašto bi išao da otkaza u bilo čemu? Znači, to su te različite teorije. Neki su za to, neki nisu. Ja sam za to kada je telo kompletno pripremljeno. Znači,
Ja bi iz početnike uzeo bi nešto onako progresivno teže, ali mora se kontrolisati te dole, kontrolisati gore. Znači da imaš mišićnu kontrakciju i kontrolu, a ne samo dizajne. Jer vidiš, svi sportisti, svi ljudi, mi imamo telo koje je napravljeno da je sve sinergetički pomaže jedno drugom za bilo koji pokret. Znači nije to, nije napravljen jedan mišić za bench press, jedan za čučanj i jedan za ovo i za ono, da sad ti koristiš isključivo to, nego ti svi ovi asistenti pomažu. E sad kada ti si dovoljno iskusan, ti možeš da kontrolišeš, ok. Viš, sad ima ta struja da treba da se izoluje mišić kompletno, da se stabiliše skapula, da se ovo, da se ono i tako dalje. I tu sad toliko mudruju da više niko ne diže tegove, nego ono sviraju, uhvate neku ono rope i prave se da treniraju. I kao sad će oni tu stimulisati. Ti ipak, kao što je John Brown rekao kada je bio u Srbiji, seća se tačno kako je, you have to fight the weight, you have to lift the weight, you know, pick up the weight, you know. So, moraš da se boriš sa tim tegom, moraš da ga digneš, no, nije to, ipak, ja sam to dizanje tegova, znaš, ali nije ono, sad ću ja po, recimo, Ben Pakuski, Master Execution, da stimuliš, da stabilišem ovo i ovo i ovaj joint i tako dalje i onda da samo radim nešto između. Telo nije napravljeno da to radi. Znaš. So, oni pričaju, pa no, mi hoćemo sada, recimo, samo gornji deo grudi. Ok. Ako ti malo i ubaciš i prednji deo ramena, je to, oh, to je katastrofa, to je katastrofa, to nam ne treba. Oh, ne treba ti. A šta? Ako sa tim što ćeš dodati i prednji deo ramena uz asistenciju, pošto se tu mišići preklapaju u toj vežbi, na inklinu i tako dalje, i razviješ ne samo gornji deo grudi, nego i ramena uz to. Znači, to je sada loša stvar ili dobra stvar? A pa nisi izolovao. Ja sam koristio oba dva, a sa ovim u sinergeti mogu sam više da stimulišem grudni mišić, a da dodam još i stimulaciju prednjeg ramena. Mislim, tu je ta velika razlika, ono ranije u 70-im, 80-im, nisu išli na to isolation movements. Da se razumemo, ja hoću da ti osjećaš svoj mišić kada ga treniraš, naravno. Ali ako ću ja da na expense, kako se kaže na expense, korist samo zbog toga, zbog tehnike, da ću ja sad da izolujem i neću koristiti maksimalno moj mišić, pošto sada i ovaj asistent tu pomaže, to je ono za mene glupost. Kada radim čučnjeve, da li hoću da ja koristim sva četiri kvadricepsa, da ubacim i zadnju ložu i gluteus, i zašto ne? Ne, ja hoću samo kvadriceps. Zašto? Nećeš da razviješ celo telo. Mislim, so, po tome, iako je pitanje bilo za gigantske serije, ja bi vladno, posle mesec dana treniranja, već dao neke super serije ili drop serije, onda dozvolio da urade i te gigantske serije. Jer vidi, ja kad idem na te trening kampove i dođu mi početnici tamo i prvi put će da rade gigantske serije, ja ih guram kroz sve te moje ludačke treninge, svi završi. Znači, moguće je. E sad, znači, da li ćeš probati ili nećeš? Da. Pa dobro, to je sad što se kaže stvar onoga, mnogo tih ima, ajde kažem, trening sistema i tako dalje. U principu, ja znam sve ovo što si ti rekao i utreniram već jako dugo po tome, tako da ne bih zalazio, ne bih dodavao tu ništa više. Mislim, sve si zaista rekao koje god htio da razume. Miloše, supstance koje koristimo kao podizače performansi, naravno, među njima se podrazumijeva upotreba anabolnih steroida, u kojoj mjeri i do koje mjere utiču na korisnike i koje je tačno tvoje razmišljanje o trembolonu. Naravno, ja znam u principu šta ti misliš, ali zbog široke javnosti
znam da nemaš dlaku na jeziku, tvoje mišljenje o samom trembolomu, pošto u principu mnogima on smeta. Smeta, pod znacima navoda je sad šta god da znači. Ne, ne. Pa vidi, prvo ono za svu tu analizu, možda izvadiš na internetu, Google, i vidjet će sve te studije što su napravili sa toliko i toliko ljudi, da svi anabolički steroidi, uključujući i sam testosteron, znači počinješ od baze, steroidi su sintetički derivativi testosterona, čak ako uzimaš i sam testosteron, može da dođe do te agresije, da psihološkog stanja gde se iritiraš i budeš malo akciozan i budeš agresivan. To je moguće, ali onda kako su isto u tim krugovima medicinskim gledali da je više to povezano za karakter čoveka koji je takav. I onda čak pominju i slučaj, to se zvore sam, kako se zove taj doktor, kada je rekao, pogledajte, alkoholizam, neko popio malo pa je u dobrom raspoloženju i smešan i zanimljiv i dobar i tako dalje, neko popije pa je agresivan, neko je ubica. Iako to nije za poređenje baš, ali karakter čoveka puno utiče na to. E sad, ako si ti pod trembolonom, da, to je velika šansa, pošto trembolon je iz grupe nandrolona, ali je mnogo više utiče na psihu. Ne znam da li imate u Srbiji iskustva takođe sa boldenonom. Ja imam ovde verovatno više psycho cases sa ovim boldenonom nego trembolonom. Sa boldenonom? Da, boldenon, da, imam puno ljudi koji se žale, ustanu usred noći, panic attack, moraju da voze negde da se smire i tako dalje, hoće da uradi ovo ili ono. Ali vidi, to je, znači, već je nama u podsvesti, koji svi znaju, o to može da izazove agresiju. I onda, naravno, kao što je i sad taj placebo, autosugestija, aha, može da me napravi agresivnim, sad me pravi agresivnim. Ja, u 33 godine korišćenja, da, 33, nikad nisam osetio da sam agresivan zbog bilo kog steroida, iako možda se moja familija kaže, pa ti to nisi video i tako dalje. Ja se iritiram na normalne stvari, da li sam na ili bez steroida, ne bi me to pogodilo. A dijeta u kombinaciji sa steroidima, kao što znaš, kada patiš na dijeti pa ne jedeš ništa, tako da to može da izazove veću agresivnost. Sad, trembolon je jedino bio za ljudsku upotrebu ono u 70. i 80. kao parabolan, Francusku. trembolon heksa. E sad, posle toga ove veterinarske i underground kombinacije sa acetatom, enantatom, mikserima i tako dalje, utiču sigurno. E sad, šta uraditi? Ako već imaš takve efekte, možda treba da smanjiš dozu ili da ga kompletno prestaneš. Nažalost, trembolon je jedan od najjačih steroida, što zbog toga i spada među kandidate za najbolji i najviše korišteni. Da. A dobro, u principu ja bih rekao da je nije da ne utiču, ali stvar je tu, ako si budala, onda si budala sa ili bez steroida, tako da Na mislim tu. karakter, jeste, to je najviše utiče na to. I to sam vidio. Pazi, ja ne radim sa 10 ljudi, nego sam verovatno u ovih 30 godina radio preko 1.000 ljudi. Da. I ako preko 1.000 ljudi, ako imam dvadesetak njih koji će reći, ja imao sam problem sa trembolonom, i onda ga malo ispitaš, i onda shvatiš, to je njegov karakter. E sad, taj karakter koji je samo ono, sad dodao si malo ulje na vatru, i sad je on roid rage. Da. Miloš, evo neka kratka pitanja. Na primjer, dobro, ovo zahtjeva duži odgovor, ali čisto da li još, momak ima problema sa golferskim laktom ili teniskim laktom u principu. Jel tu postoji neka varijanta po tvom razmišljenju? Pazi, mi smo svi to imali, ja sam ubeđen s tima. Svi to imamo, taj
medijalni epikondijalitis, epikondijalitis, kako se kaže, ne mogu da kažem. I kad odeš kod doktora, sad su ti rekli, led, odmor, i posle 4, 5, 6 nedelja će biti ok. Ta repetativna ponavljanja i tako dalje, naravno da utiče. E sad, da li bi mogao da koristiš još neke druge stvari? Pomenuo sam tamo negde isto za peptide, pa možda da iskoristim tu. Ja nisam baš za peptide uopšte, ali tu i tamo nađe se neki koji može da funkcioniš. On ima taj BPC 157. I taj BPC znači Body Protection Compound. Ja prvo nisam puno verovao u to i onda kad sam imao hide, imao problem sa ramenima, pa onda jedan sam laktom i koristio posle nedelju dana, mislim, trenirao sa punim intenzitetom. Znači ima ipak tu malo tog lekovitog uticaja sa tih, sa BPC-a. Znaš. Nisi prašao to pitanje, ali kada već slušaju, ja nisam za peptide u principu, jer u farmakologiji, kada imaš neki lek, to se provede 30, 40, 50 godina na analizu, da se vide sve povoljne efekte i negativne efekte, da zna kratkoročno, dugoročno kako će sve to da utiče. Peptidi su napravljeni i ovi SARMs, selektivni androgeni modulatori receptora, to je sve napravljeno za ono šareno laža, da kažemo ljudima ono što hoće da čuju. Nisu steroidi, pošto steroidi su ozloglašeni, jel? E na, mi ćemo vam dati nešto drugo, što sve pozitivno što steroidi rade i oni, ali nemaju te sporene negativne efekte. Pričam ti priču, jel? I tako mnogi ljudi dolaze i krpa, znaš, steroidi su ti već ono, established, znači upotrebljavaju se koliko godina, imaju anaboličko stanje što je više nego očigledno ako god ih koristi, a ti ćeš sad da uzmeš ovo, pošto ću ti reći da SARMS selektivno ide samo na mišić, ne ide to na cijelo telo, nego samo selektivno, da, mislim, pa ide da mrazje na Severnom polu, daću ti adresu pa ga nađi. Mislim, to je uvek tako, ali naravno to je veliki biznis. I onda ako kažeš nešto, ljudi se i uvrede i onda pokvario se mi biznis, ali ja kažem slušalcima, ne bacajte pare na te stvari. Jedno od tvojih pitanja, vidim na kompjuteru, je bilo za miostatin inhibitore. Da, miostatin inhibitore, da. Da, da. I to ću ti reći, pošto imam tu celu priču. 1998. u San Francisco, Victor Conti, je mene pitao da li mogu da mu nađem ove vrhunske bildere za tu studiju. Ja sam našao 28 njih. Flex Wheelera, Ronnie Comana, Gunter Schreckup, Kevina. Mi smo svi išli na taj test. Jedino je Flex Wheeler imao taj prirodni inhibitor i taj MTSN gene. Znači, gen koji proizvodi taj protein, majostatin, koji reguliše mišić da ne može da ti rasti u nedogled, e on je imao taj mutiran džin, tako da u principu on je mogao da raste koliko je htio. Jer nama telo, taj džin MTSN, blokira nerazuman mišićni rast. To je tako. E sad, što god više imaš, manje ćeš rasti, što manje ga imaš, možeš više da rasteš. Ja sam trenirao Flex Wheelera, to je bilo ludnice, mislim, čovjek uzme 20 funti, šta je to, nije ni 10 kila, radi biceps, ruke 16 puta veće nego su moje ikad bile. Mislim, trening patetičan da se onesvestiš, rekao, jao. Ali kad vidiš kako izgleda, znači, imaš neke ljude koji to mogu da koriste. E sad, ima nekoliko tih, ima folistatin, veštački, jel, da se inhibiše miostatin, ima taj GDF8, to ti je growth differentiation, kako se kod nas kaže, diferencijacija, da. Growth
faktor diferencijacije. E, ja kad pokušavam na srpskom. Growth factor, differentiation factor. Differentiation factor. Znači, ne mogu da kažem na srpskom. Diferencijacija. E, tako se kaže. GDF, broj 8, ili GDF, broj 11, se koriste svuda. Kinezi su ga napravili. Onda imaju taj majastatin HMP. Znači, ja dobijam sve to od ovih Kineza, od Koreanca, od ovih što oni sad koriste da inhibišu majastatin. I onda, naravno, neke studije sa nekim miševima, pa su napravili tog miša, pa je zovu ga, miš se zove Schwarzenegger, jel? Pošto su uspeli da inhibišu taj gen i stvarno je nenormalno već. I onda se kerovi, kako se kaže, beagle kod nas, rasa kerova beagles, i sa njima su napravili neverovatni rezultati. Mislim, stvarno vidiš da je pas narastao toliko, toliko više, ali u ljudskim primjerima ja to nikad nisam vidio. Ja imam otprilike 50 ih ljudi koji su to probali, ajde da probam, mislim, teorija je tu, ako inhibišeš miostatin, prirodno ga nema, što jedan flex filler ima inhibiciju, veštački možeš sa tim GDF, 8, 11, folistatinom i tako dalje, ja bih vam rekao da ne trošite pare na to, da je to u principu ništa. Da. Miloše, malo ljudi verovatno zna da si ti bio u principu deo tog projekta Viktora Balka, jel? Gde je malo ljudi i moglo uopšte da, ajde kažem, da koristi možda malo ružno reči i prismrdi uopšte toj celoj priči, sama imena ljudi koje si dovodio na to što, u vezi sa miostatina što si ispričao je za zastrašujući podatak, mislim koji su to ljudi, koja su to imena. Ako bi mogao nešto kažeš, to mi je sada prošla pamet kad spomenuo, ja znam tu celu priču kod toga, u vezi projekta što je bio kasnije sa Marion Jones i sa Ben Johnsonom i to, ja pretpostavljam da ti to znaš sve oko toga. Naravno, mislim, ja sam tamo ispričao, ba evo, ako, ja sam počeo, pošto sam upoznao ovog Viktora Kontija 98. baš za tu miostatin studiju, i onda kaže, ja, Miloše, ja da sam znao da tebe mogu da kontaktiram, ti si mi dao 28 vrhunskih. Rekao, naravno, šta ti drugo treba? Pa onda, pa kao da me malo pita šta mi koristimo, pa sam onda objasnio kako se koristi inzulin, pa kako se koristi hormon rasta, pa taj EPO, erythropoietin. I onda, sve što je on koristio za atletičare, za boksere, za futbolere, bejzbol i tako dalje, svi su dobili nenormalne rezultate. I onda je on došao do toga, rekao, pa Miloše, mi možemo da obrimo svetski rekord. I rekao, ja, naravno, svetski rekordi su za to, moram se oboriti u određeno vreme. I on kaže, pa znaš ti kolike su to pare? Pa ono, pa, rekao, ajde, ja nam kažem, ajde da oborimo najteže. Koji je najteže? Najbolji čovjek na svetu. Ok, to je bio izazov. Jo? I onda su izabrali tog, ja sam rekao, nemoj da izabereš Marion Jones, koja ima šanse, jel? Nego izaberi nekog koji nema šanse. Pa onda će znati da li naš rad zaista utiče na to. I onda, pošto je Tim Montgomery imao trenera Trevora Jonesa, što je isto trener od Marion, Trevor Graham od Marion Jonesa, Marion Jones, složili su se da imamo taj eksperiment prvo sa ovim Tim Montgomeryom. I onda smo doveli stručnjaka Charlie Francisa, koji je bio fantastičan stručnjak što se tiče sprinta. On je stvarno genij. On je bio Ben Johnsonov coach. I onda sam ja bio upućen u trening, ishranu suplementaciju i doping koji ne može da se otkrije. Znači, da ne može da se otkrije. U to vreme to je bilo dosta jednostavno. Zaista, mislim, mi smo imali tri proizvode koje nisu mogli da se detektuju. Ovi hemičari će to znati, mislim, doping test ide s tim što već određeni steroid koji je tu, nađemo se metabolit i tako se može otkriti. Ako ti imaš nešto što nikad nije korišteno, nemaju metabolit, ne znam šta da gledaju. Tako da, određene stvari koje smo mi našli,
nigde nismo videli da su korišćene bilo gde na svetu i onda smo mi testirali to u UCLA, u laboratoriju u Los Angelesu i svi su prolazili. I onda nakon što su svi prolazili, onda si to mogao da daš i olimpijcima i svim redom. Ali problem je bio upravo to onda kad je ovaj oborio svetski rekord, naravno i Mario Jones je htjela to da koristi. I ovaj, onda kako to ide trougao, taj trener Trevor Graham je bio u vezi sa Marion Jones, a valjda i ovaj Tim Montgomery se smugao s njim, pa onda ta ljubomora, ovo ono, i taj Trevor Jones pošalje epruvetu upravo u UCLA i oni su to našli i onda ideš se te unazad in reverse i oni su našli svi koji su koristili, pa to je bio ogroman skandal. Mislim, Barry Bonds, on je najbolji baseball igrač, zamisli, pa onda Marion Jones završila u zatvoru, pa 17 medalja sa olimpijskih igara su povučene. Ali to je to, mislim, da se razumemo. Ako mi, i ti sad pitaš, da li ja mislim da su olimpijske igre ili bilo koji drug tested takmičenja da su čista? Samo znaš kako da ih zaobiđeš. Ma dobro, da, to je u principu uopšte poznato i to svi znaju, ali ajde, svi se prave fini. Miloše, pitanje periodizacija u uzimanju kreatina, aminokiselina, citrulina, beta-alanina, arginina. Mm-hmm. Ok, vidiš. Periodizacija ima smisla za šta? Za farmaceutske proizvode, za hormonalne produkte koje, ako hoćeš da ih pravilno manipulišeš, koristiš, pa onda se skineš. Sve što si pomenuo, ovo nije farmaceut, lek, nego je nutricija. Znači, aminokiselina. Znači, ako mi treba arginin ili citrulin ili kreatin ili bilo šta, znači, to ja gledam kao nutrijent. Ako sam u treningu, treba mi. Hoću da sad napravim periodizaciju, ne treba mi. Šta će mi oštetiti? Nikad ništa. Pazi, ovo što pričaju da previše proteina će ti uništiti bubrege, da će previše kreatina, da ti uništi isto i jetru i tako dalje. To su sve priče koje ljudi nagađaju i ima postulacije da možda može se desi, ali ti ja ovaj sam misli. Da li treba periodizacija od količine proteina koje ti koristiš? Ako ti svaki dan hoćeš da napreduješ maksimalno, i sad u ovom periodu ću uzimati 300 grama proteina dnevno na 4 nedelje, pa ću onda 4 nedelje da smanjim na 100. Tebi treba daleko više. Zašto bi napravio periodizaciju i skinuo tih 200 grama koji su ti veoma važni? Tako što se tiče periodizacije suplemenata, ne, svi ti suplementi su veoma potrebni za trening, tako da ih ja ne bi nikad skidao. Što dovodi do zaključka da bi trebalo da se vrši periodizacija, onda drugi stvari, znači po pitanju farmakologije. Odnosno... Farmakologija, da, to naravno, to nemaš ti non stop i velike količine i tako dalje. Ja sam na steroidima 30 godina, jel? I onda kad sam se takmičio, ja sam imao off-on period, taj PCT, znači dozvoliš te, ti si prvo pod utjecajem, postigneš te neke rezultate, onda to održavaš prirodnim putem. Znači ja sam obično trenirao kao manijak, upravo kad sam bio na PCT-u, ne nekoj na ciklusu. Jer imao sam dobrog trening partnera u to vreme koji mi je rekao, lako je trenirati u steroide. Kad smo bez, onda treba da se ubijamo. I tako sam i radio. Tako da ja nisam imao te oscilacije. Nekad kad pogledaš, ja sam se takmičio na svim takmičenjima IBB tokom godine. Znači, šta god su organizovali, a ti znaš kako je, ako imaš u februari, martu, pa onda imaš u maju, pa onda imaš, mislim, to non stop treba da si u ovoj formi. A kako ćeš biti u formi ako se sad između prestao sa steroidima, jel? Ja sam samo uvek održavao formu tako da ne dozvolim sebi da se ugujim. I onda sad kad se ti ugojiš, onda ćeš ti morati u tom pripremnom periodu da praviš kalorijsku razliku, da deficit i da se katabolizuješ. Meni je uvek bilo da ja održavam formu, da sam tu blizu. I onda kada sam na steroidima, naravno,
plus možda moj inzulin i sve to, onda mogu da, da napredujem. Pa ako gledaš moju karijeru, ja sam konstantno bio veći od 91. Na svakom takmičenju sam uspeo da, da dodam mišiću masu, a to sam radio bez off-sezone. Znači, ja nisam imao ono off-sezona da se ja sad napucam, pa onda da se izdefinišem. Ne. Nego ti ideš da budeš u formi 365 dana godišnje. Da, Miloše, živiš u Americi jako dugo, u principu ti znaš gde je ta nauka uznapredovala tamo i koja je razlika kod nas. Nedostatak testosterona kod običnog čoveka, znači nebitno sad da li je koristio steroide ili nije, znači dolazi do dramatičnih padova u padu u nivovima testosterona. I na zapadu postoje klinike koje nedostatak testosterona smatraju kao oboljenje, kao što je bolest dijabetes, jel? Iščitavajući neke studije u grupama gde nisu bodybuilderi, nego endokrinolozi, baš ljudi od vrhunske, što se kaže, struke, jednostavno dolazi do zaključka da nizak nivo testosterona, naravno, dolazi sa padom 35-a, 40-a, kako kome, remeti kvalitet života. Jednostavno, ljudi koji znači, nisu uništili svoj nivo testosterona sa upotrebom ili zloupotrebom lekova, manje više nećemo sad o tome, jednostavno moraju da koriste taj testosteron replacement da ne bi kvarili kvalitet života, za razliku kod nas, gde se sve diagnostikuje u smislu treba da piješ bensedin, ne znam, lorazepam, tako stvari, uglavnom sve se pripiše psihičkim poremećajima ili psihičkim stanjima, niko ne ispituje nivo testosterona. Pa čisto bi interesantno bilo malo o tome, da. Pa vidi, ja sam uvijek bio glasan o tome, bio sam i na Balkan Info i na... ja sam pričao 90-ih, bio sam na Minimax show, Minimax, bio sam Rilis Minimax, ja, i tamo sam pričao isto još u to vreme, onda je bila na ne znam kom časopisu, nije bio builderski časopis, nego regularni, moja slika na naslovnoj strani, koristim, pa šta, i onda tu i baš upravo pričam. Slušaj, ja bi sve moje prijatelje, rođake, preko 40. godine starosti stavio na testosteronsku terapiju. Garantovano. Mislim, to je odmah. Šta je testosteron? Muški polni hormon koji čini nas muškarce jačim i snažnim, izdrživim, agresivnim, seksualnim, zdravim, u svakom pogledu. I pošto nam polako to opada tokom godine, nedostatak testosterona, imaš listu svih tih negativnih efekata i kao što ti rekao, je u stvari bolest. Bolest koja treba da se baš onako reguliše i ovde se to reguliše i čim ti padne tamo na neku nisku normalu. A ti kad imaš, i čak kad gledaš te referentne vrednosti i naravno mi koji koristimo testosteron, mi smo van te vrednosti i onda ti dok, ju, pa to je previše. Rekao, slušaj, da li je to previše? Ili ovo je samo normalno? Normalno. Telo ne proizvodi više, nema razloga da proizvodi više. Međutim, mi se odlučimo da koristimo malo više od tog muškog polnog hormona testosterona, hoćemo veći efekat. I mi, bilderi koji to koristimo već toliko godina, znamo koji je taj efekat. I naravno, kad to kažem, kad Clark Kent postane Superman, neće da skine Superman suit posle toga. Oni kažu, to je adektivno. Sve što je dobro i uživajuće i vidiš rezultate, dobro se osjećaš i adektivno. Što bi ja sad sebi uskratio? Ja ću to da ti kažem. Ja kad sam prestao sa svim tim takmičenjima, imao sam problema sa mojim bivšim ženama i tako dalje. On sam sabotirao sam sebe, neću više na treniram, neću više ne držim dijetu, neću više da uzimam ništa. I onda kad sam bio van steroida 3 godine, ja sam se osjećao katastrofalno. Ono baš, rekao, katastrofalno. I onda, zašto sam prestao? Zato što, šta? Pa ne treba, zašto ne treba? Ja sam, pazi, znam da je puno ljudi kod nas da bi želeo da ja padnem mrtav sutra, da bi, to vidiš, on je nas je loše učio i tako dalje, koristio steroide i vidiš šta, eto umre.
Ja mislim da sam ja zdraviji od bilo kog mog vršnjaka 57 godina ovde u Americi ili u Srbiji. Ja sam uvek na raspolaganju da napravim te testove i da vidimo moje zdravlje njihovo. Ja koristim steroide 30 nešto godina, oni ne koristi. Mene bi to trebalo da ubije, interesantno, ne ubija me. A puno ljudi koje vidim da su sa malo testosterona imaju baš probleme. Prema tome, da se kod nas u Srbiji, ne znam da li je to već uzeto u obzir, to bi trebalo da bude taj biznis, bi trebalo da budu tu te hormonske replacement terapije i klinike gde ti možeš da nadoknadiš. Neki muškarci imaju super malo testosterona, ali to ne mogu da funkcionišu normalno. Znači, kvalitet života je nula. E sad šta će biti sa, pazi, šta će biti sa testosteronom? Pa, bit ćeš jači, bit ćeš otporniji, osjećaš se bolje, bit ćeš seksualniji, povećat će se libido i tako dalje. Zar to neće svaki muškarac? Da. Znači, to je ono. Isto ono kad su me neki pitali, zašto sam, jedno pitanje, zašto sam ja počeo da treniram, jel, u Srbiji. Pazi, ja ono, u to vreme živim u Bečeju, 64. rođen, jel, ono kad si klinac, nismo mi gledali neke bildere ili razvijene muškarce, normalno, mi nismo ni znali da takvi mogu da postoje, jel. I ono kad sam ja bio na judo i radili tamo tu malo neke vežbe sa snage i tako dalje, i neko donese časopis, ja gledam časopis Schwarzenegger, Frank Zane i tako dalje, ja pogledam, ja sam bio u šoku, rekao, muško telo može ovako da izgleda, mislim, ja da ne preterujem, ja sam bio šokiran, znači, do tada nikad mi nije ni palo na pamet, ti samo živiš svoj normalan život, sada je to naravno drugačije za sve naše mlade, ti možda vidiš sve i svašta. Ja čim sam to vidio, meni je odmah, znači, jedan i jedan je uvek dva, aha, ja mogu da biram, da fizički, da budem muskularan, da budem van forme debel ili mršav. Šta bi trebalo? Znači, tu je odmah. I to ja verujem da je kod svih nas tako. E sad vidi, kad sam ja bio u vojsci, 83. u Celju, i ja sam tu isto kupio moje tegove, jel, da treniram i znam koliko je, znaš, 5000 tamo. Ja vidio ovoga, trenira na pumpe na levo, desno, pa onda 10 njih dođe, pa mogu ja da trenim, pa onda još 10, pa onda, pa svi ovi koji su me kritikovali na početku, mogu i ja, jel? Znači, da se razumemo, svi muškarci hoće da se osjećaju muški. Ja, mi da znamo definiciju toga. A testosteron je neophodna stvar svega toga. Da li ćete vi, pošto ćete etički biti pravilni, ja sam naturalac, ja skidam kapu na turacima, ok, a to je tvoj životni izbor, ti hoćeš da budeš takav. Ok. Ako ja hoću da napredem, da dostignem svetski vrh u bilo čemu, znači, hoću da napredem, kakav će ti biti trening? Pa trening treba da bude maksimalno. Ok, iskreno, maksimalno. Suplementacija maksimalno, ok. Znači, i naturalci će da se slože, mi sve to hoćemo maksimalne rezultate, ok, ali ovo, to nije pravilno, nije etički. Ok, ja se slažem. Ako ja koristim, ti ne koristiš, ja imam prednost. Ali ako ćeš da ideš na svetsko takmičenje, gde svi koji mogu to pametno da zaobiđu testove koriste, a ti ćeš izaći da se takmičiš sa njima, što je meni bio u stvari problem kad sam se takmičio prvi put, ja sam bio drug free, ovi svi gledaju šta koristiš, ja im kažem aminu kiseline i tako dalje, proteine, i oni se smeju, da. Još sam shvatio, ako ću da se takmičim na tom nivou, ja moram da radim ono što drugi rade. A to je za takmičare. A za normalne ljude, evo koji slušaju, ja stvarno dobijam puno pitanja na Instagramu, evo, i mamak će da zna, naš je čovek, i otac mi je u lošem stanju i tako dalje, i da li bi mi ja preporučio i tako. I ja kažem, a nisam lekar, ja sad to mogu da kažem, da budem bez, da ne budem odgovoren, ali ako će ti testosteron oporaviti telo, znači stimulisati proteine, znači sintezu proteina, napravite je jačim, izdrživim i tako dalje, zašto se ne bi koristio u oporavku? Naravno da treba. Da.
Miloše, ima jedno zanimljivo pitanje, ne znam koliko si, znam što se tiče tvoje iskrene i koncepta i tako dalje, nisam. Kako povećati snagu dok sam na low carb dijeti? E, kad si na low carb dijeti, to znači da si već malo s uprošćenjem zajebao, znači da si malo deblji nego što si trebao da budeš, znači, da se razumemo, to je tako, ono što sam pričao, minimalno, optimalno, maksimalno. Znači, ako si doveo od sebe da si sa malo ugljenih hidrata, znači da praviš deficit zato što hoćeš da sagoriš svoje mišićne, svoje masno tkivo. Keto dijeta, znam da puno ima ima keto Srbija, keto ovo, keto ono, znači da guraju keto dijetu, jeste fantastična je za skidanje masti. Definitivno. Ako si u ketozi i telo ti nema glukozu, koristiti ketone za energiju i tako dalje, sve to lepo i krasno, gubit ćeš masno tkivo mnogo efikasnije, ali ćeš takođe biti i kataboličan. Znači, ako ti hoćeš da budeš bodybuilder i da treniraš, a treniranje zahteva glukozu, a ti ne uzimaš glukozu i ugljene hidrate, onda forsiraš telo da ti razbije proteine koje ili jedeš ili imaš u mišićima, da ti da te aminokiseline, a kao što znaš, 20 aminokiseline, dve su ketogene, 18 je glikogenskih glikogenik, a onda imaš ove koje su jedne i druge, to je taj PITTT, fenilalanin, izoleucin, treonin, tirozin, triptofan, i onda leucin i lizin. To su ketogene. A ove druge su ti sve glikogene. Znači ti ćeš forsirati, pošto mišićna kontrakcija treba glukozu, ne možeš napraviš kontrakciju bez glukoze, nemaš glukozu, moraš da praviš, nisi uzeo ugljene hidrate, 100% ćeš da morati da razbiješ ili mišić ili taj protein koji jedeš. A nažalost, takođe u keto dijeti, u klasičnoj keto dijeti će da ti kažu, nemoj puno proteina da jedeš. Nemoj puno proteina, pošto upravo to napravit ćeš tu glukoneogenezu. Pa kao kontradiktorno. Keto dijeta kao takva je samo za one normalne ljude koji uopšte ne treniraju. Keto dijeta za bildere mora da bude modifikovana i moraš da uzimaš ugljene hidrate. I to, ako si gleda moje predavanje, ja radim fat burning phase, anabolic phase and maintenance phase. Znači, fazu topljenja masti, anaboličku fazu i održavanje. Tako da meni uvek, i u dijeti, kad imam takmičara koji sad hoće da izgubi mišiće telesne masti, ja ću ga još uvek staviti na glukozu pre treninga, tokom treninga i obrok nakon. To će mi biti anabolička faza. Ako je ta anabolička faza tu, onda napravim dva puta kardio i tu koristim tu ketogenu dijetu za taj period, onda možeš i da se gorevaš mast i da praviš mišiće. Ali pitanje je za snagu. Za snagu, prvo, ako nemaš dovoljno ugljenih hidrata, sigurno nećeš imati istu snagu kao da imaš kompletno. Ako si u restrikciji kalorija, koristiš manje nego što ih trošiš, opet nećeš imati ovo dovoljno. Znači, da je to onda kompromizovana dijeta, da ne možeš baš da nabacuješ snagu tim treningom. Da, jasno. Miloš, želeo bih samo 2 minuta da odvojim pre nego što ću krenuti na live sa tobom. Video sam obaveštenje kod Milice Narandžić, jedna, možda si ti poznavao, je jedna naša drugarica, svi su je poznavali, Aleksandra Simeša, umrla je nenadano, ne znam šta se desilo, navodno srce, laka je crna zemlja ovim putem. Moje saoče se familije, ja sam čuo za njo, a nisam poznavao, šta je umro danas? Da, nešto, ne znam, to ja sam, zbunjujuće se informacije, nešto, čekanje, autobus, zaista ne mogu, ali devojka je vrlo mlada, mislim, neću da lupim. Lično sam je poznavao, dolazila je, bila kod mene i zaista, ono, saučešće i još jedna laka je crna zemlja. Miloše, još jedna stvar. Pitanje je došlo, zakucala mi je kilaža
Na dijeti sam. Evo, u principu ne znam o kakvoj dijeti se radi, ali verovatno je to neka priča slična ovoj koji si ti malo pre ispričao. Evo. Šta bi znači, bilo reći? Šta si rekao, zakucala? Znači, stalo opadanje, jel? Pa to je, pa tipičan oblik dijete kod mnogih koji drastično smanje kalorijske potrebe. Znači, ako ti koristiš 3000 kalorija dnevno za tvoj trening, za bazalni metabolizam i sve to tako dalje, ja? I sad te trener stavi tamo na 1500, to ti 1500 ti fali svaki dan. Danas, sutra, preko sutra, jel ti 1500, ok, hranu si, znači, već iskoristio i mora sad da ti izađe iz tela. E sad, ti bih htio da ti 1500 izađe iz masnog tkiva, ne? Prvo će ti izaći iz glikogenskih rezervi, zato kažem 3 dana obično, ako si, normalno, treba će ti 3 dana da isprzeš glikogen. Znači, mast možda će ti se malo trošiti, ali kada se to 1500 svaki dan, svaki dan, svaki dan, to je alarmno stanje za čoveka, metabolizam je prebrz, ja sam podhranjen, ja ću umreti ovako ako nastavim. Znači, telu je odmah cilj da sve to manipuliše tako što će ti smanjiti mišićnu masu. I što manja mišićna masa, sporiji metabolizam. I onda, naravno, ti 1500 koji su ti funkcionisali prvih 3, 4, ne, 6, bum, sad si ovaj tu. Zato su ti sve telo naviklo na to. I onda ti moraš sad možda da spustiš još više, još 500 kalorije, što je sad tragedija, jel? I tu ćeš da uništiš svoje mišićnu masu i onda ćeš da pregladneš i tako dalje. I onda ćeš posle da kažeš, izvem ti dijetu, idem ja sad nazad na mojih normalnih 3000 kalorija koje sam normalno jao. E sad, 3000 kalorije ti je, 2000 kalorije ti je previše, pošto si sad, tvoj metabolizam je skroz dole i sad sve to što koristiš će ići direktno u depoje, masne depoje. To je ta jojo dijeta koja nikad ne funkcioniše. Ja sam pričao tamo ranije, morate da izračunate kalorijske potrebe, znači vaš bazalni metabolizam i onda sve što radite, fizički, kardio, trening, ako ste fizikalac negde, sve to mora da se uzme u obzir i nađeš kalorijske potrebe. Ako su 3000 kalorije dnevno, moraš da pokriješ proteinske zalihe, da imaš dovoljno proteina, pošto je to jedina gradivna materija, a energetske materije, masti i ugljeni hidrati se mogu manipulisati i to što ćeš morati da napraviš mali deficit. Deficit 200, 300, 500 kalorija dnevno. I onda možeš da ideš onako gore-dole. Znači, da imaš mali deficit, što će ti garantovati da ćeš ti ipak potrošiti više nego što jedeš, a onda da sve to bude pod tajmingom, znači sve izmereno. Ujutru na prazan stomak, posle 6, 7, 8 sati spavanja, nemaš nutrijente u krvotoku, radit ćeš aerobne vežbe, kardio. Aerobne vežbe trebaju da uzimaju mast za energiju, garantovno će ti koristiti svoje masne naslage. Posle toga se treba da uzimaš i aminokiseline i energetske materije. Može da bude ili mast, ili ugljeni hidrat, ili oba dva, sve zavisno. Ako hoćeš stvarno da, okay, da izbaciš što više masnog tkiva, budi na proteinu i mastima sve do ovog treninga. I tu možeš svaki obrok da budeš tih 100 kalorija u deficitu. Jel? Ako imaš 5 obroka, to će biti 500 kalorija u deficitu. E, trening je druga stvar. Sada hoćeš da daš glukozu za mišić, da može da trenira i da funkcioniše i da budeš snažan. Ovo što je pitao čovjek pre pitanje, kako da mogu da budem snažan kad sam restriktovan. Restriktuj kalorije kompletno, ali za trening daj glukozu mišićima. Ja uvek treba kažem, ne možeš da staviš sok od pomoranđe u kola i da treba ti benzin. Jel? Za mišiće ne možeš da staviš, treba ti glukoza, znači daj glukozu. Tokom treninga, dobro sad, neki neće da uzmu glukozu uopšte, nego uzimaju aminokiseline, BCAA i esencijalne aminokiseline. I kao što smo već zaključili, 18 tih aminokiselina ukupno su ti glikogenske. Znači, oni će da
pretvore aminokiselinu u glukozu, a to ti je preskup način. To ti je kao da uzmeš pare, cash i da staviš u vatru. Znači, nećeš da koristiš aminokiseline, pogotovo te esencijalne koje su skupe ili BCAA, vi imate u Yamamoto ove odlične aminokiseline. Znači, aminokiselina je za šta? Za izgradnju, ne za energiju. A tu imaš puno tih ljudi koji će, ja ću još uvek da koristim aminokiseline tokom treninga, da ne izgubim mišićnu masu, ali neću u glukozu. E, šta će da se desi? Neće ti taj BCAA ići u mišić, nego će ti se izgoreti kao energija. Znači, Miloše, izvinim što te prekidam, Flex je Willer zamolio da pričaš na engleski. Hey, Flex Willer. I love you, man. Yeah, is he on? I was talking about your myostatin gene inhibitor blessing that you had from your parents, the only guy on planet Earth. Okay. I can give you a call later. Okay, Flex, I love you. For me, the greatest bodybuilder of all time. The best physics of all time, yes, Flex Wheeler. Da, on je napisao, ok. Miloše, zaista neiscrpno, evo vremenom lagano, što se kaže, ističe još malo, pa je prošlo sat vremena. Šta sam hteo još da te pitam, evo sad sam dobio i obaveštenje, baš čovjek napisao da je pokojni Aleksandra 81. godište, evo, neverovatno, ali znači strašno, strašno. Yes, strašno. Pa, yeah. Prestrašno. Saučešće family. Da, također, baš saučešće family. Pitanje, Miloše, to moram da... kako dobiti plan, program, trening Miloša Šačeva, kako i gde ga kontaktirati to, da ne... Da li uopšte radiš te stvari i tako dalje? Pazite, ja radim, ja radim ovo za široku publiku, što se naplaćuje tamo, ne znam, stotinak dolara i tako dalje. Ja to ne radim da ne bi uskratio moj biznis koji je, ja to radim na profesionalnom nivou, tako da kada radim online coaching, ja prihvatim klijenta koji će trenirati 6 meseci, jer ako nemam 6 meseci, nemam ja dovoljno vremena da napravim dramatičnu razliku, tako da se razumemo, mislim, ako mi ti tu uzmeš da te ja treniram na 2, 3, 4, 5, 6 nedelja, neće se to nešto desiti vredno pomena. Ali ako imam 6 meseci, onda sam sigurno da mogu napraviti transformaciju koja je vredna i para koje ćeš uložiti i svega toga. A ja neću ono što kažu da samo babysit ljude, da im kažem ovo i ono, nego ih ja zaista guram da naprave rezultate. Tako da, ako ja sad napravim to za sve, onda ne bih više mogao ni da naplaćujem mojim ljudima, kažu, zašto ovima naplaćuješ toliko, a nama naplaćuješ toliko. Znači, ja ne radim te tako treninge, samo da pošaljem trening, samo da pošaljem dijetu, ja to zaista ne radim. Ja, znači, uzmem klijenta za 6 meseci transformacije, onda naravno oni nastave sa mnom, ali to je verovatno preskupo za naš narod. Ja naplaćam 3.500 dolara za 6 meseci. I onda nakon toga postaje mesečno. E sad imao sam ja... neke iz Srbije, da, ali ja shvatam da to su ogromne pare za Srbiju, da ljudi ne mogu sebi da to priušte, ali to je opet moja cena, jer ja ako sad ću da se kompromizujem, ići ću, ovdje ću manje, pa ću onda tamo, naravno, kao što vi možete misliti, Indijci, ja obično imam jedno desetak Indijaca, oni uvek pokušavaju da ti spuste cenu, jer ako ne, svi moji plaćaju isto. Da, okej. Okay. Kada Miloš dolazi u Srbiju? Najverovatnije u aprilu. Ja sam htio da dođem i ranije, ali imao sam COVID, koronu, rekao sam to, i baš me dobro pogodilo. Nažalost, ja jedan danas imam taj cloudy brain. Teško mi je da se setim, zato da mogu da izgovorim neke reči. Imam, evo, posledice već mesec dana nakon toga, disanje mi nije kako treba, tu ti malo gori oko pluća, znaš, onda iznemoglost. Znaš, to je već mesec dana nakon što sam negativan, ja treniram 6 puta nedeljno sa Hidetadom,
i odem na trening i onda se ubijam i onda ceo dan ne mogu da funkcionišem. A kada pričam, teško mi je da se setim neke stvari. Evo, nisam pričao srpski već dosta dugo, tako da mi je malo teže. Ima posledica, ja sad ne znam kako je kod nas situacija. Meni je mama rekla ranije, nemoj još da dođeš. Ja sad čekam da dobijem prvo ovaj vakcinu, da ovaj, onda ne bi rizikovao ništa, tako da mogu da dođem i posetim sve. Ja sad, ja verujem da će do aprila dobiti ovaj, tu vakcinu, ako ne, ne znam šta će vam se produžiti. Ok, ovaj, dobro, drago mi je, svakako ćemo gledati nekako da se i vidimo, ovaj, ako Bog da, pa dođeš u aprilu, da napravimo neku ozbiljniju priču. Znam da si imao planove sa Mišom Carnegieom da praviš seminar na Spensu i tako dalje, i to se sve izjelovilo zbog te proklete korone i tako dalje. Da bi mogli nešto da napravimo to u aprilu, već kad bude dolazi. Kažeš Carnegieom, da, to je Carnage. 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 Na srpskom. Ja, pa vidi, ovaj, i da se razumemo, i puno ljudi gleda, ja dobijam non-stop pitanje. Naravno, kad je neko jednostavno pitanje, ja, drage, bolje odgovorim, ali imaš tih pitanja i podpitanja, onda, mislim, ono nešto što zahteva nevjerojatno puno vremena. I onda druga stvar je, posle pitanja i onda posle sat vremena, znak pitanja, ja kad gotovo vidim, ja odmah izmišljam, neću više ni da čitam, jer su toliko nestrpljivi, znači ne poštuju moje vreme. Ja imam klijente kojima moram odgovoriti. Sad možeš i misliti, za klijente koje imam, da odgovorim email, pa onda imaš milion pratilaca na Facebooku, pa imaš 500.000 ovde, koliko ja poruka mogu da dobijem. I sad kada dobiješ poruku, moraš da prioritizuješ. I onda kad ja imam vremena, kada je nešto jednostavno, ja drage volje odgovorim, znaš. Ali onda kada ljudi ono prosto zahtevaju, pa onda kad ne dobiju odgovor, ona ti šalje ove sve uvrede i tako dalje. Ljudi su stvarno čudni. Meni je uvek cilj, tako sam odrastao, naravno, da budem dobar, da pomognem, da uradim za ljude, da ne očekam ništa unazad, znaš. Ali ljudi, treba to malo i da cene, znaš, oni uzmu to zdravo za gotovo dašnji prst, oni uzmu šaku pa ruku, pa oci oba dve. Tako da ja, mislim, drago mi je kad mogu ovako, recimo, da kažem na platformi social media, jel? Tako da svi čuju. E sad, mi možemo, prošli put kad smo pričali, rekao si, možemo ovo da organizujemo i češće. Danas mi baš nije bila potama, znaš, šta sam možda i da ti kažem, da odložimo za sledeću nedelju, a rekao, ajde, nije važno, pošto mi je malo mutno u glavi. Dobro, ja se izvinjam. Ne, ništa, drago mi je, znaš, drago mi je. I sve kao da samo ti i ja pričamo, sad ono što se ovako sa strane neko još nekače pa može da sluša, što da ne. Ma dobro, okej, okay, ima 300-400 ljudi stalno, tako da u komentari su sjajni, ima tu koje kakvih, ali dobro, manje više i nebitno. Miloše, samo trenutak jedan, koje su po tebi po jedna najpocenjenija vežba za svaku mišljnu partiju, znači najbezvrednija za grudi, za ramena i tako dalje? Okej, moje omiljene vežbe ili pocenjenije? Za leđa prvo da kažem, opet imaš samo jednu jedinu stvar da radiš, sigurno bi bili zgibovi. Znaš. Ali to malo od nas radi. Znaš. Zgibovi su kralj za latissimuse i za leđa. Grudi, vidi, puno ljudi bi rekli bench press. Ja bi išao na dumbbell flies, znači na dumbbell flies, pošto tu više možeš da izvučeš pektoralni mišić, znači da ga izdužiš i onda možeš da napraviš veću kontrakciju, pošto imaš, nisi limitiran sa dvoručnim tegom, nego jednoručnim, tako da imaš cijelu tu putanju. I onda, pogotovo ako radiš kako ja to volim da radim, znači kompletno istegneš i onda od dole samo kontrakcijom mišića, znači stegneš sok iz limuna. Znači, ne stegneš samo mišić, nego pokušavaš da ga zadaviš, da ga ubiješ, da kompletno istegneš. Znači, ako jednu po jednu vežbu, znači, zgibovi za leđa,
bučicama prevlačenje za grudi. Rekao sam Hakenschmidt klupa za kvadriceps sigurno. Za ramena, ok, imamo prednji, srednji, zadnji, to su naravno obično sve potiske iznad glave. Za prednji deo, mislim, može bilo šta. Stojecki, sedecki, sa bučicama. Mislim, moraš da praviš neki potisak. Može da bude Smith mašina, može da bude bilo koja mašina. To je military press za prednji deo ramena. Srednji, kao to sve znamo, to je lateralno sa bučicama ili sa cable. Cable uradi više nego bučice, ali nisu toliko zgodni i prijatni, pošto imaš veću putanju. Bučica ide samo protiv gravitacije, a cable ti ide sa tim low pulley angle, sa uglom odakle vučeš, tako da imaš veću putanju, a za mene uvek što veći range of motion, bolja stimulacija. Za zadnje, naravno, zadnji deo ramena, sve u pretklonu, lateralno. Zadnja loža, sigurno da bude laying leg curls, znači tipično, najbolja vežba, sigurno. I to da ideš ono sa polako spuštanjem i onda eksplozivno gore. Zadnja loža bi trebalo malo da se radi sa većim tegovima, to vidim da puno ljudi koriste manje težine. Zadnja loža je predominantno fast twitch muscle fiber, znači brzo vlakna, tako da se bolje da je bolje ta miofibrilna nego sarkoplazmična hipertrofija za zadnju ložu. Listovi, naravno, standing calf raise. No, najbolje za mene je donkey calf raise. Donkey calf raise. Da. Biceps. Ja, od kako sam gledao Schwarzeneggera na pumping ironu, uvijek sam ovaj na concentration curls sa bučicama. Biceps zaista ne treba da se radi s nekim maksimalnim težinama. To sam video, sam shvatio, ali malo prekasno. I vidim da puno ljudi koji stvarno rade na dobroj tehnici, izolaciji. To je jedan mišić da ja bih rekao da je velika razlika. Ono što sam rekao u početku, nije važno ako ti asistent pomaže, jel? Ali za biceps je tako izolovan mišić. Ja mislim da bi tu trebalo da se koriste više izolujuće samo za biceps. Znači, concentration curls. Triceps, skull crushers. Naravno, svi vole push downs, ali to je malo onako ženska vežba. Pazi, kada uđeš u teretanu, to možeš da vidiš. Tačno možeš da vidiš. Imaš ljude koji biraju najlakše vežbe, tako da, eto, oni će sada trenirati satu, dva i tako dalje, ali izaberu najlakše vežbe. Ili imaš one koji biraju najteže vežbe. Tako da, ja uvijek cenim kad neko dođe da se tamo challenge, znači da se oproba, da pokuša nešto što nije ranije i tako to. Da, da. Mnogo pitanja, ljudi pitaju da li će biti sačuvan live, da, bit će na IGTV-u i bit će ovdje postavi na YouTube, tako da bit će sve ovo na YouTube-u. Ujedno i pozivam sve ljude, u ponoći ide novi Ogistra, redizajniran sajt, pratite kartična plaćanja, kada sve se stabilizuje, imat ćemo velika iznenađenja i tako dalje, da iskoristim ovu priliku sa Milošom. Nemam šta drugo da ti kažem, osim veliko ti hvala na svemu ovome što si danas izneo. Vidim da vidim ti po izrazu lica da se dosta patiš, da nije si lice. Da, to sam joj, pošto se sjećam da mišljenje o živim ja ima, da. Ja, da. Da, to sam, ja. Pazi. Definitivno, to mi verujete 100%, asimilacija proteina nije ista. I to možete jako lako da napravite na Google-u. Živa jaja su ti otprilike 50% asimilacija proteina, što je daleko od
kuvanih. Tako da znam da puno ljudi kao neću da ne jede mi se i tako dalje, pa onda samo da popijem. Jel nešto jeste, ali opet, jesi ti zadovoljan sa 50% asimilacije? To nije to. Tako da to sigurno ne bi preskočio. Koja je tajna za da se naprave velike noge, čučnjevi i iskreno paćenje. Ono, paćenje je, znači da sam sebe dovedeš do toga da ideš do stanja kada gde patiš, kada suffer. Ja. Da li moguće se postati sa keto ishranom, to smo rekli. Ili kasno početi da se takmičiš sa 30 godina starosti, nije kasno, 100% nije kasno, zašto bi bilo kasno, pazi. Bolje ikad nego nikad. Treba ti verovatno 5 godina da budeš takmičarski na nivou da možda izađeš na bodybuilding bilik takmičenja na većem nivou. Ok, men's physique može manje, naravno, tu ne treba toliko truda, ali u svakom slučaju 30 godina, vi ste mladici. Da li je Miloš došao samo u Ameriku? Da, apsolutno. Niko nije bio sa mnom. I onda, pošto imamo malo vremena, jel? Kako vam se čini trening? Grudi, leđa jedan dan, ruke, rumena drugi dan, noge, listovi treći dan. Ok, apsolutno, sve može. Ja sam probao sve te kombinacije. Ako radite kao ovo, znači možete da ponovite sve dva put nedeljno. Ja bi ipak radio guranje, znači grudi, ramena, triceps, vučenje, biceps, leđa i onda noge sve posebno. Ali nema pravila, ovo je pravilo, ovo ne pravilo. Probaj sve. Za mene samo grudi i leđa, iako su antagonistični mišici, koristiš veliku težinu i za jedno i za drugo, tako da ćeš se izmoriti mnogo više, tako da nije baš idealno. Koje je najbolje vreme da se uzima whey protein? Znate da je whey protein se jako brzo asimilira, 20 minuta od uzimanja imate sve te aminokiseline. Znači, prednost whey proteina u odnosu na obrok je da se brže dobiju aminokiseline. E sad, ja bih nekada stavio jednu kašiku, znači 25-30 grama whey-a uz svaki obrok i sad time ja pravim taj obrok i brzim i sporim proteinom. Znači možda ako ješ jaja ili meso ili bilo šta, znači dok ti telo to ne razbije te peptide do aminokiselina, treba se vreme. A ako si popio uz jednu kašakicu whey proteina, tu sad već imaš i brze, pa će ti doći ovi spori, tako da možeš da održavaš cirkulaciju tokom cijelog dana. Inače, whey se protein koristi najviše post-workout shake, kad si završio trening, da ubaciš brzo aminokiseline. Kako se je privukao bodybuilding? Naravno, ono što sam rekao, video sam slike Schwarzeneggera i onda sam shvatio da ljudsko tijelo može tako da izgleda. I za mene, naravno, to je bilo odmah jasno. Ako već mogu nešto da uradim za svoje tijelo, hoću to. Kako do velikih ruku i širokih ramena? lako. Prva teretana trenira kako treba i imaćeš ih. Koji su najčešći razlozi da ljudi gube motivaciju? Slabost. Mislim, nema tu šta. Ako si ti slab po karakteru ili dozvoljavaš da spoljašnji efekti utiču na tebe, pazi, ono što ideš I wish, I can, I will, I must. Želim, hoću, mogu, moram. To je meni tako bilo. Da li ti, Peze, ili ja smo svaki dan bili motivisani da odemo u teretanu kad smo se takmičili. Ima dana kada si umoran, pa si ovo, pa si ono i tako dalje. Nije to bilo sad, da razmislim. Možda bi trenirao, možda je bolje da ne, nego moraš, jel? Znači, to je self-motivacija. Ljudi treba da postave velike ciljeve i da ih stvarno. Ako daješ onaj mali cilj, trenirat ću dva put nedeljno. Sad sam manje motivisan, sad ću trenirati jednom nedeljno. A ovaj drugi trenira šest, ili kao ja, dva puta dnevno, šest puta nedeljno. Sami se motivišete, imate razlog. Budite iskreni prema sebi.
ništa nije lako u životu, nešto hoćeš, ima cena iza toga, da li ćeš je platiti ili ne, to je, ili ćeš se predati, lako se predati. Posle godine dana treninga, šta je najbolje za razvoj mišićne mase? Tri puta celo telo ili neki drugi sistem. A posle godine dana, ja sam radio na početku tri puta celo telo, to je bilo previše, pa sam smanjio na dva puta celo telo. I onda sam shvatio da, ok, ako zaista idem na ono da se ubijam na treningu, onda sam radio samo jednom celo telo. Znači, jedan dan noge, drugi dan grudi, pa leđa i tako dalje. I tako sam, i verujem, najviše napredovao sa tim. Jer ipak telo ti raste kada ga odmaraš. Tu se malo slažem sa Mike Manzerom, Arthur Johnson, što kažu, ok, pretarano, ne daš dovoljno odmora i razloga da se rekonstruiše. Tako da ne treba se gledati na koliko puta ću. Ako ćeš trenirati onako blago, onda možete trenirati sve dva puta i čak i tri puta nedeljno. Ali ako ćeš zaista da ideš do ono maksimuma, jedan put nedeljno, ne znam se ti slažiš kađe, jedan put nedeljno za sve je dovoljno. Ja treniram jednom, evo, Mauro nas pozdravlja, uključuje se tamo. E, Mauro! Mauro, pa čao ti. Da li radite svaki trening do otkaza? E, vidiš, ranije da si me pitao, ja bi rekao da, onda kad sam malo odrastao sada i naučio neke stvari, ne. Možda ti otkaže nešto drugo, ne samo mišić, možda te tetiva i tako dalje. Tako da, pogotovo što si stariji, treba da budeš što oprezniji. Što je moj otac rekao, aha, čekaj ti, kad budeš 40 godina, znaš, on sam ja gledan, ja rekao, šta ćeš, da ti da mi kažeš, da ako ne treniram, i onda sam 40-godišnjak, ili ako treniram sve ovo vreme, pa sam 40-godišnjak, da ću biti u boljoj formi ako ne treniram. Pa sam ja to tako shvatio. Rekao, ne, ja ću naravno biti u superiornoj formi, pošto, naravno, ja treniram sve ovo vreme, ali akumulacija svih tih povreda i svih tih demand, kako se kaže, što se stavio na mišić, dolazi do oštećenja, naravno, tako da, posle 40. godine starosti, ja bih rekao svima, ni ne idete da otkaze. Da, ozbiljno, pošto šta znači otkaz? Znači, morat ćeš da gurneš sebe, da aha, imam još jedno, pa još jedno, pa još jedno, a i tu ti je taj onda dalje se tetiva, pošto sad već preopterećuješ, ideš na taj još jedan dodatni. Da definišemo to, ako zaista idemo na 100%, 100% effort, onda ne znaš šta će da ode, može i ovo, može i ono. To je jasno, meni sad... I kad Dorijana pitaš, i on kaže da sada počne, onda bi ipak on to malo smanjio, pošto shvati da gurati do maksimuma, do otkaza, nije selektivno da samo mišić može da otkaže, može nešto drugo, a onda to nije to. Dobro, samo da te podsjetim da moj tvoj zadnji trening, da sam, ja imam 45 godina, a ti si me gurnuo ovu, provalio. Naravno, ali mi pazi, mi nismo. Ne smiješ ono da otkaza kompletno. Imaš, ok, pazi, imaš otkaz sa koplazmičnom hipertrofijom gde je dozvoljena, pošto nikad ne koristiš veliku težinu, znači ideš na tu volumizaciju, ok, ali ako sam radio sa većim tegom, pa ti ja sad tu da otkažeš na recimo 6, 7, 8 ponavlja, tu je već rizik. Ono što mi idemo 10-15, to je više drugi otkaz, nije tendinitis. Da li je moguće napraviti u masi bez steroida? Jeste moguće, ali nikad neće to biti isto. Naravno, ko koristi steroide će biti dramatično bolji. Ronnie Coleman, ljudi ne veruju, on je bio drug free do 95. I on je i mene pobedio nekoliko puta, on je bio drug free, ja nisam. Ja kažem otvoreno, svakomu čast. Kai Green je bio drug free do 2006. Kako mi je rekao i tomu verujem. I onda se bio, šta se desilo 2007. kada je počeo. Ali imaš i određene ljude kao što su Mike Ashley i Paul Jean Guillaume, oni su se takmičili sa mnom u 90. Naravno,
Ja nisam hteo da verujem da su oni drug free, pošto pogledaš i izgleda napucano isto kao i ja, znaš. Nerealno. Da, izgleda nerealno. Ali onda kad sam zaista se sprijateljio s njima i vidim da ovaj neće ni aspirin da uzme, pošto apsolutno nikad ništa. I onda kad ga gledaš svaki bogovetni dan, 5 godina uz stopce, ne menja se uopšte, znači ista kondicija, isto sve, sve, sve. Rekao, možda bude. Tako da, da, ima ljudi koji možda imaju prirodno veći testosteron i prirodno što su jače, mislim, to znaš, imaš ljude u svim, recimo MMA, imaš neke što ima udarac što možda da ubije konja, prirodno, nije on to zatrenirao za to, jel? Imaš ove Samoance, Sonny Schmidt je bio Samoanac, on kaže što njegova braća i tako dalje, su veće od njega, nikad nisu ni trenirali. Ili ovaj Max Charles mi je pričao, on kaže, ima najgore telo u cijeloj familiji, pošto kaže, ima najgoru genetiku, ovi svi i otac i tako dalje, su veći od njega, snažniji od njega, veliki, nikad ne trenirali. Tako da to ima prirodno ljudi koji su takvi. Meni je Ashwagandha i šta konkretno radi. To ti je lekovita biljka koja je adaptogen. Šta znači adaptogen? Aha, telo može da se adaptira. Čime se adaptira? Obično adaptacija za stres. Tako da, da adaptogeni se koriste za te stresne situacije. Naravno, poboljšava se redom i hormone i tako dalje, da regeneriše organizam. Ima puno, puno ovih lekovitih svojstava. Miloš, ja bih se vratio samo na ovo što si spomenuo, na Mike Ashley-a i Van Bol. Meni je zaista nerealno bili ti oblici mišića, da li je moguće, ok, ajde, kondicija, to mi je jasno, a da li je moguće da su oni loptasti mišići, ajde kažem, proizvod samo te crnačke genetike, meni je prosto neverovatno da su takvi oblici mogli da budu. Dobro, oni nisu pretjerano visoki, jel, čak što više, ali i nemaju oni pretjerano kilograma, ali je neverovatno da da su se ti momci takmičili na Olimpiji sa, u natural verziji. Verujem da jesu. Znaš, opet, nisam ja oženjen sa njima i u sobi da ih gledam 24 puta, 24 sata dnevno i tako dalje, da mogu da kažem, garantujem. Čak ni onda ne bi možda mogla da garantuješ. Ali, imao sam, u prvoj teretani gde sam bio, Jack Lanes, taj neki Roger Walker se zvao. Mislim, tip je izgledao kao Serge Nubre. Ako gledaš mišićnu oblik i kvalitetu i masu i sve redom, one pruge sve redom, kao što kažeš, zabljene mišiće i sve to. I taj tip je sve pogrešno radio da Bog sačuva. Nikad nije, niti je on držao dijetu, on je jeo njegov McDonald's, javano, nema on para, on samo jede i tako dalje. Znači, izgledao je kao Serge Nubre. Nikad nije da mu kažeš Dianabol, on bi pitao šta je to grad u Srbiji, ili kažeš testosteron, ili to avion, avionska kompanija. Mislim, stvarno, imaš te ljude koji su genetski takvi. I ovo što smo pričali o miostatinu, imaš prirodno, znači ljude, koji nemaju da proizvode taj miostatin koji reguliše mišić. Znači, miostatin protein ti reguliš, ok, dozvoljavam toliko da ti mišić naraste. A ovi koji to nemaju, znači, u nedogled. I sad, ovi koji to nemaju, a treniraju, pa su visoko proteinsku, zato imaju te eksperimente gde miš se zove Schwarzenegger ili Oleker ili Oleker. Kinezi to puno prave. Znači, ima to prirodno sa tim miostatinom inhibitorom. Intra-workout od Miloša Šačeva na masi, da ili ne, apsolutno, uvek, pogotovo u masi. Vidiš, on kaže da su pitali intra-workout tokom dijete, pa da razumem pitanje. Onda kao, možda treba da malo restriktuješ. Ne, čak i na dijeti, kao što sam rekao, da ću da ti smanjim ugljene hidrate i kalorije tamo pre i posle treninga, ali tokom treninga, to ti je anabolička faza gde sve to guraš. Znači, da, apsolutno da. Da držim dijeto, kilaža ne ide dole, da grešim. Nemo da jedeš picu i što jedeš, nego budi iskren.
jeste fenomen Dextera Jacksona, da li su tamnoputi takmičar genetski trajni? Šta misliš tamnoputi? Aha, ti si rasista. Ove, Dexter Jackson, stavio sam pre neki dan baš ono, ovaj video na Instagram gde ga pita me, you want a train? Go, hell no. Da, pošto on zaista trenira pametno. Sada kad gledam, svi su dosta povređeni. Ovaj Jim Quinn koji je trenirao Aaron Baker, imaju te muscle tears, ima puno povreda. Zašto? Zato što su stvarno trenirali ono do maksimuma. Tako da, jedan savjet za ljude, celokupno moja teorija je o tome, ok, možeš da radiš sa težim tegovima, ali treba da se dobro pripremiš. Zato ja radim možda dve vežbe heavy duty, na početku za grudi mimo bilo koji mišić, i zabereš vežbe i dobro se zagreješ, i onda radiš sporo, ascentrično, koncentrično, znači ideš na kontrakciju, znači ne ideš ono na maksimum. Ako ja radim bench press i koncentrično se na kontrakciju, mišice je drugačije, nego ja sam uzmem teg i sad kažem uradi bench press. Znači kad komanduješ telo uradi bench press, celo telo ti radi. A kad kažeš na mišićima samo stegni pectoralis, onda ti radi to. Tako da bi ja radio izolovano, znači na stezanje 3-4 serije i kad si onda kompletno pripremljen, sad tu može da dodeš možda tu jednu ili možda dve serije gde se malo više opteretiš i ideš na taj teži teg. Ja sam onda već dosta siguran, nisam da garantujem, ali sam dosta siguran da se nećeš povrediti, pošto ti je mišić pripremljen. A ovo što je Dorian radio ili što je Mike Menzer, jednu seriju se zagraješ i onda one all out. Nema šanse da ti možeš da se jednom serijom da se zagraješ. Šta? Čuće mi. Šta ću se zagrati sa 100 kila? Okay? A onda drugi set su sa 300 kila. To ne ide. A to ne ide. Znači to, ipak ljudi malo treba da razmišljaju. Ja neću nikada da kažem, pratite šta ja kažem, nego razmislite ovo što sam rekao. Ako je nešto upotrebljivo, upotrebite, ako ne, onda nađite šta vam odgovara. Još je pitao jedan momak u vezi ovoga intra-workouta, da li postoji, kako da, da li mogu kući da ga naprave, mislim, vjerojatno neka kombinacija. Šta da naprave? Intra-workout kući. Aha, da li intra-workout shake? Da. Aha. Pa vidite, ima na mom YouTube kanalu, pogledajte, imam maksimal hypertrophy video, pa tu ima baš sve i napisano, tu sam radio za neku prezentaciju, pa tu i već piše, ali vidi. Znači, pre-workout in intra-workout, šta vi hoćete? Znači, ja hoćete sve što vi smatrate da je, da ima beneficije za trening, za mešice, za energiju, za sagorevanje mase i tako dalje. Znači, pre-workout za mene je saturišeš krv sa kreatin, glutamin, beta-alanin, esencijalne aminokiseline, citrulin, arginin, L-karnitin. Znači, tu si već sad stavio pola sata pre treninga. Jel? I doze sam stavio na ovom YouTube-u. E onda, tokom treninga, znači šta sad? A tu ću opet da bacim esencijalne aminokiseline. Da se razumemo, pa kada da li ćeš BCAA? BCAA su 3 od 8 ili 9, ako se smatra histidin da je esencijalna, znači ono imate 9 esencijalne aminokiselina. BCAA i izoleucin, leucin, valin su 3 od 9. Pošto ih hoću u većim količinama, ja stavim EAA 10 grama i 10 grama BCAA. Tako da imam povećan leucin, izoleucin i tako to. To ti je, znači 10-10, intra-workout, ja opet ubacim što malo beta-alanina, 2 grama možda, i tu ti je kad staviš sad glukozu, da li ćeš uzeti jednostavnu dekstrozu ili ćeš neki polisaharid, ja sam već u tamo rekao, da se razumemo, jedini razlog zašto koristite ugljene hidrate u to vreme, da li je monosaharid ili polisaharid,
dekstroze ili skupi vitargo ili cyclic dextrin ili tako dalje, nije važno, vi ćete dobiti glukozu u krvi. Znači, razlog da što uzimate te ugljene hidrate je molekul glukoze. Ako to je dekstroza je već monomer, znači ima taj molekul jedan čista glukoza, zašto trošiti pare na nešto skuplje? Pošto ćeš dobiti istu tu glukozu i od dekstroze ili od ovoga. Onda će ti ovi slučnici reći da taj gastric emptying i osmolarnost, kao da ovi polisaharidi idu brže i da ti napuštaju stomak. Tako sam ja prihvatio šta su rekli, onda sam testirao na mnogim ljudima i ja sam vidio da je to kompletno individualno i da nema uopšte neke nauke iza toga. Tako da probajte, dekstroza je super jeftina, ne znam koliko je u Srbiji, a ugljeni hidrati obično mogu da bude skuplji. Ako me već pitate, sačuvajte pare za protein i za esencijalne aminokiseline. Znači, tu to je zlato, a ovo glukoza, to ti je, ono što kažeš, papir da sagore. Znači, glukoza ti je samo energija koju ćeš da sagoriš. Da li ćeš sagoriti za ovog papira ili iz onoga, kakva je to razlika? Znači, glukoza je jednostavno da se nađe, ne trošite pare na nju. Da, ja sam naravno sve ovome znao, to sam ti mene naučio još 2003. 4. godine kad sam radio, počeo raditi sa tobom, ali ne volim da ja pričam o tome, ispadna da ja nešto odmah guram i tako dalje. Miloše, trening posle korone, evo, pitanja su iz toga. Yeah. Pa, zato je kažem, malo sam pod uticajem, pa nisam baš super srećan sa ovim intervjuom, pošto mi ne ide lako, jako mi je teško da se izražavam. Ja sam počeo da treniram pre jedno 3 nedelje, i ja sam odmah po mom mentalitetu 100% ili ništa. I ne ide. Mislim, taj umor je nevjerovatan, fatig. To je jedna od prvih stvari. Znači, ne znam, ti si imao isto koronu, jel, i žena. Moji partneri, trening partneri su imali, oni su imali, samo nisu osjećali ukus i miris, a nisu ni primetili da imaju koronu. Moja devojka jadna bila u krevetu, stomak, glava, temperatura, kašljanje i tako dalje. Meni je ovog trenutka, iskreno, isto ili možda i gore nego pre mesec dana kad sam bio na pod uticajem korone, tako se osjećam. Ali opet onaj mindset, znači negativan sam i hoću da se borim protiv toga, znači hoću da treniram, hoću da budem normalan, ali dođem tu pa prespavam pola dana. Da se razumemo da ima tih efekata, ono, delayed. E sad, ja sam 100% ubeđen da sam u januari i februaru, kad sam bio u Dubaju, pa onda u Australiji, imao sam 3 kampa, Melbourne i Sydney. Ja sam, znači, kašljao 300 puta na dan, ono, suvi kašalj, i onda ti grudi, kada ti neko zapalio vatru tu. A sa zamisli, ja treba da predajem na seminarima i treba da treniram ljude, a ja non-stop kašljam kao ludak. Da. Ali u to vreme nisam, pošto sam putovao i tako dalje, nisam ni radio nikakav test. Znam da su neki sa kampe dobili, da su dobili od mene, ne znam, ali to je ono prošlo da ja nisam registrovao da sam imao. A sad kad sam drugi put imao, rekao, to je 100% to. E sad, koliko to često može se dobija, isto, kažu, svakih 4-5-6 meseci, rekao, ja, a izgleda lako po meni, možda sam ja baš ono, što kažu, prone za to, mogu da dobijem lako, tako da mi nije baš sve jedno. Znaš. Zato i kažem, ako ne dobijem tu vakcinu, bit će mi frka da dođem u Srbiju da posjetim mamu i rođake, znaš šta, to je ipak malo frka. Iako mama je dobila kinesku vakcinu, sestra američku, a tetka je dobila rusku. Znaš kako je? Ništa, da ja tebi dam savjet, znači samo preventivno, sublingualni glutation i nemaš nikad.
Imam glutatijan isto, da. Imao sam i ovaj injectable isto. Imam sve te antioksidante koje sam koristio, onda zinc 100 mg dnevno, pa vitamin D3 50.000 jedinica dnevno. Ja mislim, ja sam takav, kada već koristiš, koristi dobru dozu, da znaš da će da reaguje. 10.000 jedinica vitamina A, 3 do 5 grama vitamina C, selenijum, N-acetilcistein, koenzim Q10. Mislim, meni je to ekstensivno. Ali ja obično koristim puno suplemenata i tako dalje. Ali za koronu stvarno, ne znam, eto, da budem iskren, nisam potreban, znaš. Da, evo, priključio se pozvan, pozdrav za pingvina na steroidima, samo napred, majstore. Ko? To je jedan pingvin na steroidima, tako se zapravo. A, pingvin, to je super ime. Da, Miloše, pitanje momak je postavio, da li istina da kardio ugrađuje proteine u mišić? Ne razumem. Da, isto i da nam raz postoji. Da. Ne, pazi, kardio, kada samo shvatite ceo taj koncept, znači, okay, možda sada, možda je ovo htio da pita, pa ću da ti objasnim. Kada smo pričali, kardio aerobne vežbe koriste masti za energiju, a mišićne kontrakcije, dizanje tegova koriste glukozu za energiju. E sad, ovi koji rade 65% maksimalno heart rate, jel, kardio, oni samo koriste masti. A kad koriste veći intenzitet, onda koriste i masti i ugljene hidrate, to je taj RQ, respiratory koeficijent, koeficijent respiracije. To je RE, respiratory exchange ratio. To se tako koriste. Onda ti gledaš sa tim, ja imam u stvari taj preparat, ti možeš da udahneš i duneš i onda ti na osnovu koliko karbon dioksida ti izađe, ti kaže da li ti telo koristi predominantno masti ili ugljene hidrate. To ima tu neke logike. Znači, da li ćeš ti sa intenzivnim kardijom možda trošiti glukozu i glikogenske rezerve iz mišića? Da. Znači, to je jako moguće. Zato i neki kažu, kad radim kardio, izgubim na mišićnoj masi i tako dalje. Da, koristiš jak intenzitet mišićne kontrakcije i... ugrađuje u mišić, ne, to se ne dešava. Evo, priključio nam se Vladica Jovanović, pozdrav za Vladicu. I Stjepan Ursa nam se priključio. Stjepane, znači, dolazim na trening po obećanju, samo da dopuste da se pređe preko granice. Možda i Miloš bude u Srbiji, pa se priključimo sva četvorica. Da, Vladice, svaki čast, ja gledam i super izgleda. Ne znam, jednom možda ja sam napravio neki komentar za pozdrav, što sam mislio da možda da uradi bolje, ne znam da je uzeo protiv mene. Pazi, ja kad dodam neku kritiku, ja ne radim kritiku da bude loša, nego za konstruktivnu kritiku. Kada se koristim sada ovaj moment za poziranje, znači kad se ide na, da se pozira, hoćete najbolje moguće poze, odmah, a ne ono da se čeka za ovo izvod. Znači, izabereš svojih 15-20 najboljih poza i onda treba da ide ta transition, znači kako se uđe u pozu i da sve ima smisla. Znači, da nema izgubljenog minuta, sekunde, jer sad si krenuo u ovom pravcu, pa si promenio ovaj pravac, pa si... Znači, mora da ima smisla. Svaki sledeći pokret treba da bude ono smooth, da ide lagano, znaš. I zato ja gledam, kad ja preporučujem nešto nekima, znači ideš neku frontalnu pozu sa rukama gore, pa onda ide to oko ide za pokretom, pa onda ideš u neku muskularnu pozu, pa onda ideš na jednu stranu, pa na drugu stranu, pa da sve to ide ono što kažu flow, da ima smisla. E sad, Vladica ima perfektno tijelo, super definicije i tako dalje, što sam primetio taj put, da je uradio možda neke poze gde nije se prikazao onoliko dobro
koliko je on zaista dobar. I to sam ja shvatio kada gledam moje stare snimke i onda gledam šta sam uradio, pa kako sam... Pošto u to vreme nisam razmišljao, znaš. Ti uradiš ono što ti je normalno, ne znam kako si radio svoje pozivne rutine, peđe. A nekad mi idemo ono samo uradit ću tu pozu, ovaj tu pozu, a ne razmišljamo koja je sledeća poza najnormalnija posle ove. I kako da napravim tu tranziciju od ove do ono, znaš. Tu sam ja grešio. I samo sam to htio da kažem, Vladici, ako se uvredio, nisam mislio da kažem ništa loše. Ovo jeste prokletstvo ovog našeg sporta što ti, dobro, sad tih takmičenja Miloše ima jako puno, jel, iz nedelje u nedelju, za ono je bilo, ne znam što ti kažeš, bila su 2-3 takmičenja u prolećnem delu i onda 2-3 u jesenjem i onda sve što radiš 6 meseci imaš šansu da pokažeš na toj prokletoj bini u trajanju od tog jednog minuta, jel, ukoliko se kodira. I onda, ukoliko se desi nešto pogrešno, kao što to o čemu ti pričaš, i znači sve propastiš u tih jedan minut, eto, ako sam ja to doživljavao. Jeste. Kaže, da ja budem iskren, par puta mi se desilo, ja dođem na binu i sad ja imam svoju rutinu, ali nešto sam opet, ono, spaced out, što kaže, malo mi zove, i ja promašim pozu koju sam trebao da uradim i sad ti naravno sve poremeti. Sad treba da improvizuješ. Ali opet, ako improvizuješ, znači, treba da imaš tu sekvencu kojih poza ćeš da uradiš, tako da možeš improvizati u bilo čemu, znaš. Ali najvažnije što si rekao sad, 60 sekundi da prikažeš sad taj tvoj težak rad. Nemoj da odiš i da uradiš neku pozu gde si tu i tamo, nego najbolju pozu. Znači, ako će da bude apokalipsa, nema više sveta, i vanzemaljci će nas naći nešto posle 2000 godina, jel? I naći će slike tvoje Sabine, koje bi slike volio da oni vide? 10 najboljih poza, znaš? Tako bi trebao da budeš na bini. Da nema sekunde opuštanja ili ono kompromisa. A, to je okej. Ne, ne, nego sve treba da pogledaj ovo. Pa onda pogledaj ovo, pa fantastična prezentacija, pa izgled. I onda, mislim... Još jedna stvar što sam naučio od ovog fotografa jednog, Per Bernal, on meni kaže da uradim neku drugu pozu. Ja rekao, ma pusti ti mene, šta ćeš ti mene da kažeš? Ja znam moje poze. Ne, ne, pa probaj ovo. I stvarno me iritirao, znaš. I onda kaže, ajde, uradi Polaroid. I ja uradim tu glupu pozu i onda pogledam, stvarno izgleda super. I onda se zamislim, pa ja sam tvrdoglav konj koji nisam htio uopšte da razmišljam. Da li ja mogu da uradim mali neki pokret, neki ugao, nešto, ne? Dobro, i da napravim ovu pozu još i boljom. Ne, mi smo ono, stari pas, ne sve nove trikove, jel? Mi ono ponašam, ali isto tako za nove takmičare. Vidite tu pozu, bilo koja da je grudi sa strane, dupli biceps, tako dalje, i onda probajte da menjate nešto i vidite da li možete u stvari da unapredite tu pozu. Evo ja ću odgovoriti na jedno pitanje, pa pretpostavljam da ti radi se o rupturi mišića, pa je toga Ursa Stjepan je ponovo, ali zaista bi bilo dobra ideja, Miloše, da odemo, pošto Žare i Ursa imaju želju da dođem u Zagreb na jedan trening i tako dalje, pa ukoliko budeš imao vremena, kada budeš ovdje u Srbiji, zaista da sedemo kod mene u kola, da odemo da posjetimo Žareta i Stjepana, da... Mogu se, ali da ti jedno kažem, ja sam se upoznao sa jednim od mojih idola u principu, Mirko Filipović Krokap. Smo počeli da pričamo i onda me on pozvao da dođem tamo. Tako da, prvo, ako bi dolazio tamo, mora se njega da posjetim. Jedino što je problem, što on hoće da trenira, a znam, ako ja treniram s njim, on se me kompletno ubiti, pošto je on u daleko boljoj formi. Ali onda kad smo tamo, možda mogu da organizujem, ja bih volio da vidim Žarka i kao što sam mi rekao, Žarko bi garantovano bio svetska klasa i profesionalac da se odlučio za to. Ok, o tom potom ćemo da... Ja,
čovjek je pitao da li može da nastavi da trenira sa delimičnom rupturom mišića. Ja kažem, nemoj to da radiš, ja sam to uradio, pa sam završio na operaciji, imao sam postoperativni top više od 3 mjeseca i top kvadriceps mi je pukao jer sam nastavio da treniram sa delimičnom rupturom, pretpostavljam da je to tvoje mišljenje. Yeah, apsolutno. Najlogičnije mišljenje, mislim. Mi svi već, i on ko te pita, već zna da je odgovor. Ali hoće ono, praktično da mu ti sad tu nešto kažeš da se on bolje osjeća, da. Ne. Određene stvari, uradi pravu stvar. Imaš rupturu, delimeč, na sviža trenira, šta će se desiti? Znači, pocepao sam ovu majicu malo, aha, i ako nastavim da vučem, šta će se desiti? Pocepat ćeš je kompletno. Evo, i Sale Drašković je ušao, pozdrav za Saleta. Dale, okay. Miloše, trening vidim sa kilom, da čovjek je postavio pitanje, da, ako da, kako, po meni je to malo nelogično, ali sa kilom. Sa bruhom? Kilom. Da. Pa pazi, to je jako opasno, sigurno. To bi trebalo da se reguliše prvo. Kao što znaš, jako puno bildera su imali tu operaciju. Moja sestra pravi tu operaciju i tako dalje. Ja sam, ne znam koje godine, baš tako mi je, 99. Tako. To je bilo nevjerojatno. Ja sam radio, pazi, bench press, ležeći, i meni je to izašlo ovako. I to je bilo kao da me neko probao nožem. Bol da Bog sačuva, ali ja nekako sam to gurno nazad i onda sam uvek pazio. Znaš, ja sam trenirao, nisam imao nikad operaciju. Ali sve to zavisi od koliko je to već velika kila. Tako da sigurno operiši 4 nedelje pauze, pa onda nas ide treniraš. To nije neka kompleksna operacija. Da, on kaže želučana kila, nije bruh. Čekaj. Konsultuj lekara, ja neću da se pravim pametan sa nekim stvarima koje zaista ne znam. Da, to je, da, malo je bez veze da se priča baš na taj način. Da. Miloše, ok, evo, 2 sata je skoro prošlo. Da, i Barcelona mi počinje za 2 minuta, pa onda moram da idem, ja sam veliki Barcelona fan. Ok, Miloše, hvala ti puno na ovom live-u. U ime svih, ja, posebno u moje ime, naravno, nadam se da ćeš što pre da se vratiš tvojim uobičajenim treninzima na koje si navikao. I nadam se da se uskoro i vidimo, evo danas je već koji 7. februar, znači da. To je uskoro, evo. Draži, ali ja sve vas pozdravljam i čujemo se opet. Mislim, mi ovo ne radimo tako često, zadnji put smo radili pre jedno šta, 6 mjeseci, možda i više. Tako nešto, da. Ali, ona, dogod nije Barcelona na televizoru, ja sam na raspolaganju, tako da možemo opet. Pazi, i to mogu da kažem, pošto meni šalje sva ta pitanja, a ja stvarno nemam vremena da govorim svima, ako tebi pošalju pitanja za sledeći intervju i kad bude bilo dovoljno pitanja, možemo da organizujemo. Znaš. Tako da, i ti to možda napraviš neku možda selekciju, pošto puno puta bude neka pitanja koje u stvari već znaju odgovora, samo možda pitaju gdje bi pitali. Naravno. Evo, pozdrav. Miloša Masloboja, uključio se i on, ali nažalost, odnosimo sada. Miloš, da. On... Kasno Marko na Kosovo stiže. Ajde, čao. Pozdrav. Čao, hvala ti još jednom, čao. Ja.